kad bacimo većini, cijeloj Ekvestriji će biti bolje. I moći će meni da se zahvale za to. Čekaj malo. Snowfall ne voli srcić, pa je odlučila da baci čini da bi ga se skroz otarasila. To mi zvuči malo preterano. Reče Pony koji je pokušao da sve učini istim tako što će im zameniti slatka obeležja znakom jednakosti. Mislim da Spike hoće da kaže da svako ima razloge za svoje ponašanje. Čak i Snowfall. Iako nastavim priču, možda saznamo koji su to razlozi bili. Nastavi! Snowfall je bila spremna da baci čini koje će izbrisati srcić za sva vremena. Ali onda joj se glas iz srca obratio. Jesi li sigurna da je ovo dobra stvar? Ha, ko je to rekao? Duh srcića lično. A ko bi drugi? Ti i ja moramo da porazgovaramo. Duh? Nisam prizvala nikakve duhove. Odakle si se ti stvorio? Nisi valjda mislila da takve čini mogu da se bace neprimećeno? Privukla si našu pažnju, Snowfall Frost. I imamo svašta da ti kažemo povodom tih tvojih čini. Koji vi? Ostali stižu uskoro. Za sada smo samo ti i ja. Hajdemo! Moramo dosta toga da obiđemo. Ne idem ja nikud. Moram da bacim čini. Nemam vremena da slušam priče o srciću. Neću ti pričati ništa o srciću. Pričat ću ti o tebi.